Reč da, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, malopre smo slušali dirljivu priču kolege koji je u Smederevskoj Palanci, dok je bio predsednik opštine, potrošio 4 milijarde dinara više nego što je to budžetima bilo dozvoljeno. Prevedeno na penzije, to mu dođe negde blizu 200.000 penzija. O socijalnim davanjima priča čovek koji je potrošio 200.000 penzija više. Priča čovek koji je za jedno veče popio dva bazena u Smederevskoj Palanci. On priča o besplatnim udžbenicima, besplatnim laptopovima, besplatnim priborima, besplatnoj užini. On, koji ništa od toga nije imao, a spiskao 4 milijarde više dok bio predsednik opštine Smederevska Palanca. Umesto besplatnih udžbenika, bilo je besplatno pivo. I to strano. A za njega i njegove prijatelje. Pa je za jedno veče potrošio, popio 350 piva, 470.000 dinara. Kad to prevedete na užinu, popio je 4.700 užina deci za jedno veče u kafani sa svojim prijateljima. On priča o tuči. On koji je prebio čoveka u centru Smederevske Palanke, starog 63 godine. On priča o zaštiti lokalne samouprave. On koji je zadužio Smederevsku Palanku za 4 milijarde. On koji je izdao bazen na 50 godina plus toplu vodu za 2000 evra. Toliko mi u Inđiji naplatimo mesto za aparat za sladoled. A bazeni su istih razmera. On priča o vojsci. On, čiji šef, koji mu je stalno na liniji, nema šta nije prodao. Prodavao je tenkove za 5000 dolara. A ovaj popije 5500 za veče u pivu. Znači, čovjek koji je popio tenk, priča o vojsci kako vojska nema ovo, nema ono. Vojska ima male plate, svega 20% veće nego kada je njegov šef bio ministar. Da je njegov šef malo više ulagao na naoružanje i malo više da ulagao u vojsku, da on manje pio, da je malo skuplje prodavao ove bazene, ja verujem da bi vojska bolje stajala. Dakle, neko ko je potrošio 700 oklopnih transportera, čiji šef je potrošio, onda neko ko je prodao dom JNA za 16 miliona jeftinije nego što ga je kupio kao Smederevska Palanka, on priča o nepravilnostima u vojsci, on priča o slabostima u vojske, a njegov šef, kad je bio ministar vojni, više ulagao na sebe nego na celu vojsku. Hvala.